Dobrodošli u moj novi klip i danas snimamo Q&A, to jest pitanje i odgovori, pa bilo je 18 pitanja ljudi, možda i više, sad ne znam sad da li stiglo još neko, inače na sva pitanja ću da odgovorim da ne bude poslije da nešto, tako da, hajdemo. Za prvo pitanje sam odabrao Stefan Gaming FTV, pa Stefan Gaming FTV pita, koji je tvoj najbolji naš youtuber i strani youtuber, jel bi voleo da budeš PewDiePie, Markiplier ili KSI, jel ćeš snimati gaming ili tutoriale, mogu li da dobijem poz, please, mnogo sam se trudio za pitanja. Pa, koji je tvoj najbolji naš i strani youtuber? Naši youtuberi, kad se ne važi Monster Ogi, jer mi je brat, kad se on ne važi, onda su Muđa i Serbian, ono, malo više Muđa, strani ovaj Markiplier i PewDiePie, možda malo više PewDiePie. Da li bi voleo da budeš PewDiePie, Markiplier ili KSI? Pa vidi, sad ne znam sad kako to da vam kažem, ja više volim PewDiePie-a, ali ne znam, nekako mi on previše, ne znam, ne bih baš voleo da budem on, obožavam ga, ali ne bih baš voleo da budem on. Onda, ali ipak bi valo više da bude Markiplier, ali više valim PewDiePie-a. Onda dalje, jel ćeš snimati gaming ili tutoriale? Gaming, pa ko je rekao da ja ne snimam gaming? Pa sam snimio onda GTA 5, Happy Wheels. Mislim, ponekad skečeve, mnogo češće skečeve, ali ako mi bilo kad potražite gaming, ja ću uvek snimiti, a i ovako, da, snimat ću. A tutoriale, ako neko nešto ne zna ili ako vam treba, samo napišite šta ne znate i napišite mi šta da snimimo od tutoriala, ja ću snimati. Onda dalje, mogu li da dobijem poz, please, mnogo sam se trudio za pitanja. Pozdrav za Stefan Gaming FTV, subscribeujte se svi na njegov kanal, link u deskripciji, obavezno. Onda Monster Ogi, ako ovo pogodiš Cersei, da li Batman leti ili ne? Ne leti. Koji ti je najveći blam? Najveći blam. To moram razmisliti. Onda dalje, da li ćeš snimiti neki horror klip? Hoću! Možda ću snimiti neku horror montažu ili neku horror igricu. Onda dalje, mada najveći mi je blam onaj klip. Gde sam snimao sa tobom, ono gde smo bili mnogo smješni. Tu je, to je bila... Onda Hamid Suljić pita, da li je ovo pitanje? Pa čim si ga postavio, onda je pitanje. Dalje, Clash of Clans, Clash Royale. Koja ti je omiljena igra na Minecraft? Poz iz CG. Koja mi je omiljena igra na Minecraftu? Pa, sigurno je misli ono Mineplex i oko na serverima. Hunger Games! Pozdrav iz Crne Gore. O, hvala bolan, gdje si mi ti, šta mi radiš? Šalim se ljudi. Šalim se, hvala brate. Pozdrav iz za tebe iz Srbije. Idemo dalje. Mr. Bulldog Games. Koji ti je omiljeni GTA? Koja ti je omiljena hrana? Koji telefon imaš? Koja ti je omiljena strana i domaća pesma? Koji bi auto voleo da imaš? Koji ti je omiljeni GTA? GTA 5? Naravno. Koja ti je omiljena hrana? Koja mi je omiljena hrana? Pa, brate, špagete i pečeni krompirići. Onda dalje, koji telefon imaš? LG L9. Dalje, koja ti je omiljena strana i domaća pesma? Strana koja mi je, ajde prvo domaća, samo vej bajo moj, a strana, ne znam, strana pesma, pa mogla bi Pirotrap od Goblins from Mars, on nije Srbin, a u toj pesmi se i peva, tako da, ona.
Bosnijan bos, znam da si iz Srbije, ali evo, zašto si više za Sarajevo ili željezničar? Za željezničar. Onda dalje, Matej HR, gdje živiš? Ili gdje živiš, sad da ga znam. Gdje živiš? Brate, na Balkanu, u svetu, šalim se, živim u Kruševcu, ljudi. U Kruševcu, u Srbiji. Balkan 3 TDM. Da li ćete snimati neke igre? Da li ćete, pa sigurno misli na mene i Ogi, ili tako na neke još moje drugare. Pa, hoćemo, mislim, snimili smo ono Slite Rio i 100 put smo pokušali da snimimo ovaj, Ben & Ed, ali snimit ćemo i Ben & Ed i GTA 5, Ogijeva taktika i tako neke igrice. Onda, sa čim snimaš? Pa, da li misliš oko na kameru ili igrice sa čim snimam? Ja ću da mislim na kameru, sa Canon Xus 170. Onda dalje, dalje, sa čim edituješ videe? Sa Movie Makerom. Onda može pozdrav za Balkan 3 TDM i na njegov kanal se svi subscribe-ite odmah. A postoji jedno vrlo kreativno pitanje na koje neću odgovoriti u ovom klipu, nego ću ga proslediti i odgovoriti na njega u nekim narednim klipovima, a možda i preko komentara jer je stvarno teško. A to pitanje je postavio genijalac Peksonix, ljudi, on je jedan dečko koji, ja ne znam kako je uspeo da smisli to tako kreativno pitanje, da bukvalno ni ja ne znam odgovor na njega. Pozdrav za njega, svi ga subscribe-ujte, ljudi, evo ga. Ne znam da li lepo vidite, Peksonix. Eto, ljudi, subscribe-ujte njega obavezno, isto link u deskripciji. Onda, Ducky Games, Nikola, kako se zoveš? Nikola. Bože, bravo za tebe, bravo za tebe. Bravo. Ducky Games je pitao to, onda Kure pita koji ti je cilj na YouTube-u? Pa za sad, brate, 1000 suba, ako do dotle stignem, ja ne znam što sam, koliko ću da budem srećen, brate, ono, 1000 subscribera. Za početak, sad imam 8 suba mi fale za 400, pa polako, pa da prvo doguram do 1000, pa posle ću da razmišljamo više. Onda da, pozdrav za njega i svi ga subscribe-ite. Onda Stefan ZX, on mi je i napravio ovaj intro. Hvala puno, hvala ti puno, Stefane, što si mi napravio ovako cool intro. I da čujemo tvoja pitanja. Koliko imaš godina? Brate, 15. jula punim 12. I logično, nekoliko sad imam, pa 11. Ali zato 15. jula punim 12. Mervin PvP. Da bi video muđu, šta bi uradio? Znači, šta ja da uradim da bi video muđu? Nije kad bi ga video, nego da bi ga video. Da bi mogo da ga vidim. Pa, brate, svašta. Svašta. Onda dalje, David plays game. Hoćeš li igrati neke igrice na mobitelu? Na mobitelu, to je, da, mobilni. Pa, da li hoću na mobitelu? Na mobitelu hoću, mada ne znam sad tačno da li ću na mobilnom, ne znam. Nisam ja ljubitelj, da snimam te igrice na mobilnom, ali igram baš puno igrica. Najviše Color Switch, mada ne znam, vidjet ću, možda i budem snimao. Onda dalje, pitanje od Scanon XD-a. Scanon XD je moj mnogo dobar drugar koji se zove Uroša Dosavljujući. Pozdrav za tebe, Uki, pozdrav Scanon HD, pozdrav HD, pozdrav Scanon, kako god već da te me zovem, pozdrav za tebe. I ti me pitaš, da imam 5 minuta života, šta bih uradio za tih 5 minuta? Pa, brate, ja bukvalno o tome nikad nisam ni razmišljao i niti ću da razmišljam. Pa, pomolio bi se da imam mnogo duži život. Ali ne znam zašto, bukvalno to je nemoguće, da imam još samo 5 minuta života. To nikad o tome nisam razmišljao i niti ću. Ali jedna velika pohvala za to tvoje pitanje, jer je toliko kreativno da kreativnije ne može da bude. Idemo dalje. DJ Ivan 030. Koja ti je najbolja igrica?
Koji ti je najbolji youtuber i pozna u klipu? Koja ti je najbolja igrica? Pa GTA 5 i Diepio. A najbolji youtuber... Muđa. Muđa. Bože. O, Anes Anesa pita. JT ili FB? Pa JT ili FB, brate. Mislim, ti mi nisi brat. Pa JT ili FB. Na YouTube-u sam ono, malo manje aktivni, ali više volim YouTube. Zato što tamo ima mnogo prijatelja sa YouTube-a i baš je mnogo zanimljivije nego na Facebooku, ali na Facebooku sam isto često redovan, izbacujem slike, pa podjednako, ali ipak malo više volim YouTube. Onda dalje, hoće li biti promjena na kanalu? Pa, bit će, samo što se tiče smisla slike, profilne slike na YouTube-u i to, ali ovako, ne znam, bukvalno snimaću skečeve, možda ću raditi i parodije, skečeve, parodije, challenge obavezno i da vam najavim, preko sutra ide Ice Bucket Challenge, jer YouTuber, nije YouTuber ako ne uradi Ice Bucket Challenge, challenge i tako to, pa možda i hoće, a možda i neće, ne znam. Dalje, Cone TV, svaka čast na, Eda i DJ Ivan, pozdrav u klipu, pozdrav za tebe, subscribeujte svi DJ Ivana, ajmo. I Anisa Nesu, subscribeujte. I sada idemo na Cone TV-a. Cone TV pita, svaka čast na trudu, brate, odakle si i koliko imaš godina? Pa to pitanje je već bilo, ali evo i tebi. Ja sam iz Srbije, iz Kruševca i imam 11 godina trenutno, a 15. jula punim 12 godina. 12. Idemo dalje. Onda... Virus. Virus. Evo pitanje, ja sam Luka Bjelja, samo da znaš... Ovako hoćeš li snimati CSGO? Da si, brate, čmar, šta radiš? Hoću, ali ako nađem samo CSGO nalog. Ako imaš, daj. Nije mi problem da skinem. Idemo sad sa čmara na Matx. Matx, ne znam kako se čita, Matx. Ljudi, veliki pozdrav za njega. On je tek krenuo da snima i ljudi, on već snima Mafiju 2. I montira videe i super mu edit i sve. Ja ne znam zašto on nema više subscribera. Ali baš za prvu igricu, Mafija 2, to je baš ekstra, tako da svi ga subscribeujte, ja vas molim, link u deskripciji, obavezno ga subscribeujte. I virusa subscribeujte. Čmara, virus. Pa, Matih pita, da li je naranđasta boja dobila ime po naranđi koje je naranđaste boje ili je naranđa... dobila ime po naranđastoj boji. Pa brate, možda po naranđi, a možda i po nečemu drugom. Ne znam, nikad nisam čuo za to. Pa ljudi, eto, to je bilo tih, ja mislim, 18 ili 17 pitanja. Stvarno ste bili neverovatni. Baš sam se namučio da sam na sve to odgovorio. Pa... ako vam se svidao klip, ostavite jedan veliki like, baš sam se potrudio za ovo. I vidimo se! Ćao!